Da, sad se počeo da snimaju, aha. Da se pazi. Marina za životinjo. Evo je mi da je... Juuu. Da, aj bre, nemoj se. Nemoj da te pogodim, kako se smije. Joj, brate. Jebo kako lažem. Šta si ti ovo vepra pojao za ručak? Čekaj, brate, hoć da igram, stani. Ovaj će umrijet od smijeha. Ajde, teraj šuku. Kakav kraj. Bustrat ćeš se. Šta ova jede sunce ti? Daj čo? Joj. A brate, ne možeš mi skineš originalu. Šta? Ne možeš mi skineš originalu. Ko je ovo životinja bila? Pa ja, brate. Alo, lago je koliko, brate, podrigujete, vidi. Znači, ne mogu nikako. Vidi. Ti kad podriješ meni zalago je, brate. Ovo nešto nije barem, nešto lago od sebe. Nemoj to, brate, to reći. Ljudi, ode ja pa se čujemo za neki sat. Ajde, brate, evo. Pa Marinac, bote, dvojicu nas ubi, pa da li si ti normalan? Fakat nisi normalan, ja fakat ne znam šta radim s tobom. Fakat. Jebim ti kiša počela. Ja ću fakat podvučiti od tebe. Ja postim, ali danas mi je slijepost. Ali mi iz odeljenja za sahranu češće postimo, Ajde, pope. A ne mogu ja, ne valja, ne. A pevci, da se... Moram rašovati zlo. Sad igram možda. Rašovat zlo. Više nema, brate. Nemoj ti sami.
Konjimanje. Vidi ovo. Da li je mogu? Ali mi iz odeljenja za saharane, mi češće postimo, Ja postim šator pojeo. Aj pravo raš jedan, uspe kura. Čekaj da kažem ribi nešto da postim. Stani. Ribi da posti. Zna, sam spopitao te. Ajde zovi taksi, ja ću ti platim taksi. Brate, radili se cijel dan kući. Bravo mala! Sad stani na taksi, sad ajde. Koji te pali zvuk? Daj, nemoj to raditi. Čuj, pa Marina, znaš ti normalno. Pa daj smanji mikrofon. Stani! Ne